mi idemo na stadion da izbacimo svu frustraciju iz sebe. Sve što želim i devojci ne smijem da kažem, kažem na stadionu. Evo, ja sam blizu Marakane, Rajka Mitić, idem da gledam Zvezda Mačva, mnogo me boli kurac. Ali sve što devojci ne smijem da kažem, tamo kažem. Tamo možeš da psuješ, ovaj svira penal za Zvezdu, ja se prodajem, ima da kuvaš! Kaže drug, šta ti je to? To je nešto moje? Svako svoje nek viče.